Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas, u duhu praznika, sve nam je nešto šareno i lepo, pa tako i ovi predivni keksići koje ću ja danas da napravim za svoju porodicu, a i za vas. Ja se nadam da ćete da probate baš po mom receptu, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Pripremila sam 250 grama margarina. On je bio na sobnoj temperaturi, tako da je puno lakše. Dodat ću 100 grama kristal šećera. Stavit ću jednu kesicu vanilinog šećera, to je 9 grama. Sad ću malo viljuškom sve to lepo da izgnječim. Pošto je ovaj margarin bio na sobnoj temperaturi, puno je lakše da se sjedini zajedno sa šećerom. Pa ćemo da dodamo ostale sastojke. Dodat ću 90 ml ulja. 100 ml vode, 120 g mlevenih oraha, treba nam 10 g praška za pecivo i dodat ću brašno. Pripremila sam 700 g brašna, pa ću da vam kažem na kraju da li sam sve potrošila. Stavit ću prvo pola pa ćemo to sve lijepo da zamesimo. Ovde možete da dodate i malo ruma ukoliko volite. Ali zato sam ja sad stavila ovaj vanilin šećer, može čak i limunova korica ili pomoranđa, ko kako voli. Najbolje je da brašno dodajemo postepeno i da mesimo, sve dok se lepo testo ne odvoji od ruke. Ne bi trebalo da nam bude suvo, zato pomalo dodajemo brašno. Stavit ću malo brašna preko stola, pa ćemo još malo dodatno ovde da mesimo. Jako fino testo, s tim da su ovi kolačići posni. Možete da pravite razne oblike, možete i vanilice ili ove, kao što ću ja sad da radim, korpice da punite. Jako su lepi. Evo, to je sasvim dovoljno, jako je mekano. Ja više volim da ostavim to testo mekano. Evo koliko je brašna ostalo, ja ću da izmerim, pa ću da vam kažem koliko sam potrošila. Tačno 500 g brašna sam potrošila. E sad, trebaju nam ovako ove modlice različitih oblika. Ili ovako, ukoliko želite da vam budu ovi oblici, može i tako. Sad jednostavno samo punimo ove korpice. Možete da stavite jezgro oraha ili lešnika unutra ili kockicu čokolade, ali po meni su najlepši ovako starinske kao naše bake što su radile. I puno će biti lepe kad se budu ispekle. Višak lepo ovako sa strane sklonimo. I ne bi trebalo baš da se pune, nego ovako malo dole da bude, jer ima praška za pecivo pa će da narastu. Sad možemo da ih ređemo u pleh. Ja sam rernu već uključila na 180 stepeni i ove kolačiće pečem samo 10 do 15 minuta. To je nešto najviše. A od ostatka testa možemo da napravimo ovako kuglice, pa ću da vam pokažem isto kako možemo da napravimo lepe kolačiće. Prvi pleh je gotov, sad ću ove loptice da pečem. Samo pravimo varjačom udubljenje i punimo sa džemom po želji. I sad najlakše je ukoliko stavite ovako u vrećicu džem, i neki koji je malo tečniji i punimo samo ova udubljenja. Ja koristim džem od Kajsije. Isto ih pečemo na 180 stepeni, 10-12 minuta. Jako su fini, prhki, tope se ustima
jesu posni, ali stvarno predivnog ukusa i mirisa zbog oraha, a pogotovo ovi sa džemom. Baš predivno izgledaju na tanjiru i stvarno ima dosta, dosta količinski kolača ispada od ove jedne ture, što se kaže, od pola kilograma brašna. Sad ja imam ovu veliku kutiju za novu godinu, novogodišnju, i sve lepo spakujem, zatvorim i mogu da stoje 7 dana. Što više stoje, oni su sve lepši, ukusniji, sad su onako krti, a sutra budu stvarno predivni. Stvarno su prelepi i predivno izgledaju ovako na tanjiru. Ovi sa džemom su posebni jer ima taj džem i onda daje poseban ukus. Meni omiljeni kolačići, pogotovo od ovog prhkog testa, i svi ih vole. Stvarno su jednostavni, brzo se pripremaju, ovog puta posni. Ako stavite puter ili nešto može mast, onda će biti mrsni, inače sve drugo isto. Obavezno probajte po mom receptu, stvarno se tope ustima i ja ovaj recept ne menjam godinama. Pravim za svoj Božić, tako da predlažem i vama ovaj recept. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.